Idemo u ustanovu kulture Palilula. Tamo se održava jedna humanitarna izložba. Biće otvorena danas, a u pitanju su Transformers igračke i još jednom vas pozivamo da budete humani i posetite ovu izložbu. Jelena Glušac je tamo. Izvoli. Pozdrav još jednom. Evo onako kako smo u prvom uključenju, mislim, dobro organizovali veče. Sada ćemo isto da uradimo sa vašim popodnevom, odnosno možemo reći već od podne. Danilo Radulović sa mnom ispred jedne zanimljive organizacije, a mi smo ispred ustanove kulture Palilula, kao što vidite. Organizuju nešto zanimljivo, nešto humanitarno i nešto što će vama biti interesantno da posetite, verujem. Evo Danilo, da kažemo o čemu se radi. Dobar dan. Danas je na programu održavanje humanitarne izložbe kolekcionarskih figura Transformersa i Mastersa u cilju sakupljanja sredstava za lečenje Koste Marinkovića i Anđele Vudrag. Kosta bole od teškog oštećenja sluha, a Anđela od kongenitalne mišićne distrofije. I ova izložba je jedna u nizu od humanitarnih događaja koji ima za cilj prikupljanje sredstava za njihovo lečenje. Tako da se nadamo da ćemo uspeti da ostvarimo svoj cilj danas. Izložba počinje u 12 sati, završava se u 18 časova popodne, tako da molim sve ljude koji mogu i koji imaju volje i želje da dođu da pomognu u ostvarenju naših cilja danas. Pomažu tako što kupuju ulaznicu zapravo, tako? Naravno. Pomažu tako što kupuju ulaznicu, cena ulaznica je 200 dinara. Također će stajati kutija gde mogu ostaviti svoje dobrotvorne priloge, tako da se nadam da ćemo uspeti da ostvarimo naš cilj danas. Ovo je druga izložba ovog tipa u godinu dana koje naš klub organizuje, da kažem Transfans Srbija, klub kolekcionara. Tako da prošli put smo imali vrlo dobro iskustvo i ostvarili svoj cilj, nadam se da ćemo to uspeti i danas. Kako ste se uopšte povezali sa ljudima kojima je potrebna pomoć? Kako ste krenuli u sve to? Jednostavno sam čuo preko prijatelja, tako je to sve tako krenulo. I naravno se zahvalim našim prijateljima iz ustanove kulture Palilula koji su velikodušno izašli u susret i odobrili nam korišćenje svojih prostorija bez naknade danas. A kolekcionari, ko su sve ljudi koji su ovde? Šta sve vi to prikazujete? Kakve su to vaše kolekcije? Zašto volite baš to? Da. Pa to su, kolekcionari su moji prijatelji, povezali smo se naravno preko interneta kao i sve ostalo. Izlagat ćemo igračke Transformers i Masterse, to su igračke koje su bile jako popularne 80-ih godina, tako da u principu sve nas vezuje neka nostalgija za to vreme. Tako smo i počeli sa tim kolekcionarstvom, tako da će biti vrlo interesantno i roditeljima, upravo iz 80-ih godina, vjerojatno će ih vratiti u svoje detinjstvo, bit će vjerojatno interesantno i deci, jer će biti šarenilo boja i figurica, tako da će biti vrlo interesantno, ako neko ima vremena bilo bi lepo dođe pogledati. Reci mi, koliko se teško danas nabavljaju takve figurice? Se proizvode one uopšte sada ili ne? Da. Pa proizvode se, relativno teško se nabavljaju, pogotovo zato što ih je teško nabaviti u Evropi. Inače, uglavnom se naručuju iz inostranstva, donose nam prijatelji iz inostranstva, tako da evo upravo stiže naš prijatelj iz Hrvatske koji je došao isključivo zbog izložbe, da podrži izložbu i naš humani cilj, tako da to je to. Ima neka figurica koja je, da kažem, zlatni gral svih figurice koji svi žele da imaju? Pa postoji par komada, to su neki koji izašli u ograničenim serijama još 80-ih godina. Tako da, ali ih je vrlo teško nabaviti, vrlo su skupe. Nažalost, neće ih biti danas na izložbi. Reci mi, hajde da... Želim da dođe ovde što više ljudi, ali mislim i naravno neće biti dovoljno. Koliko nam novca treba? Pa treba nam dosta novca, zato kažem da je danas na izložba, nažalost, na sreću, samo prva u nizu od humanih događaja koji će obezbediti sredstva za lečenje. Prvi korak, da, Kosti je potrebno sasvim malo još do te operacije kojom treba da se ugradi slušni implant, međutim Anđeli treba dosta novca za lečenje u Beču, matičnim ćelijama, tako da jedan tretman košta samo oko 11.000 evra, a potrebno je najmanje 3. Tako da se nadam da ćemo danas napraviti veliki korak u tom prikupljenju sredstava i verujem da će još ljudi, ako saznaju za ovaj cilj, pomoći donacijama. Hvala najprej Danila, pa evo, mislim da smo makar mali korak napravili u tome da se priča širi dalje. Čuli se vaše svega, vaš deo 200 dinara, mislim da evo danas ne možete bolje potrošiti te pare nego da dođete ovde. Povedite decu, njima će biti zanimljivo, vi ćete uraditi jednu dobru stvar i kao što je Danilo to uradio, prijatelji se čuju pa se priča širi dalje, pa možda eto, ako neko od vas ima neku ideju kako možemo dalje da pomognemo, javite nam. Tako je, Jelena, hvala puno. Pozivamo i odavde, dakle, posetite izložbu u ustanovi kulture Palilula, naročito na današnji dan kada obeležavamo Svetog Savu, koji je, kako znamo, bio veliki humanista.